dobrodošli na još jedan Shone San motovlog. Pre možda jedno dve nedelje kupio sam kacigu i sad troumio, četvoroumio, petoumio, svašta nešto sam se. Skoro sam baš kupio kacigu, poslije ću pomenuti koja, šta i kako. Ono što je bitno da pričam o tome je da sam zaista baš imao dilemu za kupovinu kacige. Jedna od opcija prvo koju sam razmišljao je da kupim neku srednje klase kacigu, da kupim neku osrednju kacigu ili neku skroz onako jeftiniju, samo novu, jer je došlo vreme da se ovaj MT menja. Zaista je mora da se menja, jer je kaciga već i padala i moralo je da dođe na red da se promeni. Od kad sam promenio AGV kacigu trebalo je već da kupim novu, ali nisam i nikako da kupim i eto, došlo vreme da promenim kacigu. Hteo sam da kupim opet AGV kacigu, razmišljam da kupim Corsu ili Pistu. Bila je neka priča za 30 i nešto hiljada nova Corsa. Prodavao neki dečko iz Novog Sada, to sam video, svi su mi se javljali za to, kao da kupim to. Ko je pratio Instagram znao je o čemu pričam. Bila je ta neka priča za 300 evra nova Corsa, što je mene privlačilo strašno. Imao sam prilike da kupim Pistu za 300 evra. Bukvalno mi je sve to došlo na ono bum, ali naravno nisam je kupio, jer Corsa ta koju sam ja hteo nije bila, Pista je otišla i nije bila veličina koju sam ja mogu da, koju ja generalno nosim. Ja nosim ML što se tiče AGV, AM uglavnom, čak neke kacige nosim i S, što mi je bilo zapanjujuće kad sam probao, a neke nosim L. Znači totalno ono tri veličine nosim u različitim segmentima, odnosno u različitim markama kaciga. Idemo sada kući što pre jer je mnogo hladno. Kaže kao 6 stepeni pokazivač, nema šanse da ima 6 stepeni, znači hladni se da ima duplo manje od 6 stepeni. Ono što je bitno bilo je meni da bude kvalitetna nova kaciga i da bude boja koju ja želim naravno. Onda sam došao na ideju da pogledam LS2 kacige, otišao sam sve to, svidjela mi se kao sarina, ali nema nijedan dezajn koji je meni bio tu negde ok, nije mi se sviđala udobnost, znači te kacige jednostavno manje više ujebote, ali ovo zajebano. Ne gledajući materijal da li je to karbon ili je polikarbonat i tako dalje, ono što je bilo bitno, znači pored svega toga je da mi se uklopi i dezajn. LS2 nije imao tih dezena koji bi se meni svidjeli, odnosno koji su se meni sviđali da idu i uz moj motor i da idu uz mene i da zaželim da imam takvu kacigu. Jednostavno LS2 to nije imao u tim nekim modelima i onda nisam, preskočio sam tu marku, otičao sam naravno, pogledao sam sve to, odgledao sam Deadpool kacigu sam želeo da uzem jer mi se mnogo sviđala iskreno, ali je bila rasprodata, bila na nekom sniženju, naravno nije bilo modela kad sam ja došao, eto. Sve je to, kako kažu, sudbina. Nije to samo sudbina, nego jednostavno što je namenjeno za vas, ono će biti vaše i danas, i sutra, i preksutra, i za 15 dana, to tako. Nakon toga sam gledao po internetu sve i svašta, želeo sam naručim od preko kacigu, ali mi se nije toliko nešto ni čekalo, a i bio je problem jer AGV-a trenutno nema niko, nije mu bilo mogućnosti da je probam, imao sam izuzetne ponude svašta nešto, ali nije bilo mogućnosti da probam ovde, jer opet kažem, nekad model kacige, na primjer Corsa, Pista i K3SV uopšte ne moraju da imaju isti kalup, ulaz za glavu nije isti, oblik ovalni ili kružni i sve to, svašta nešto može da bude drugačiji na kacigi. Samim tim, sve je to totalno druga dimenzija i ne mora da znači da ćemo odgovarati M od dva različita modela kacige i istog proizvođača. Naravno, ja sam gledao da mi kaciga bude pretežno za trkački tip vožnje, odnosno race motor, i da ima udobnost, komfortnost i sve to jednostavno. Da ne pričam o ostalim sistemima, ali dobro, to sam uglavnom gledao. Gledao sam to da mi kaciga ima te neke stvari, stavke da su mi bile bitne. Jako sam se razmišljao koja je dobra priča MT kacige i Shark. MT su odlične i jeftine kacige, ali meni se generalno nisu sviđale, dok Shark nije imao nekih modela koji se meni sviđaju. Ja kažem, meni je bilo bitno da pored kvaliteta kaciga ima i dizajn koji se meni sviđa, da mi se sviđa ta kaciga koju nosim. Znači ne samo tako nešto, ja pričam za sebe lično, ne pričam za sve vas i ne treba svima vama tako da bude ako je meni tako. To mnogi loše poimaju. Sljedeća stvar je bila, sljedeća marka koju sam gledao, bila je Scorpion u Max Momentu, naravno. I Scorpion mi se izuzetno svidio. Bio sam se premišljao oko raznih modela i sve to, ali su i momci iz Max Momenta izašli u susret zaista u svakom mogućem smislu. Što se tiče savjetovanja, probavanja, svega živog, zaista su na vrhunskom nivou i vrhunski rade svoj posao. Zaista momci rade svoj posao odlično i usluga i kvalitet su na zavidnom nivou. Cijene su im pristojne, manje više reći odlične. Došavši u njihovu radnju, zaista sam se i osjetio prijatnije, dok za neke radnje ne mogu to da kažem zaista, niti mogu da pohvalim sve radnje, da ne pričam o uslugama tih radnji i jednostavno o tome da su ljudi ljubazni ili nisu i kako se ponašaju prema vama. Ja smatram da gdje god odete u bilo koju radnju, ok, ne treba niko da vam titra, što bismo tako nešto rekli, znate već na što mislim, ali treba da ima neku dozu ljubaznosti, pristojnosti i da ne volim kad me neko prati u stopu gdje god odem, to je nešto najgore što ja najviše mrzim bilo koju radnju, kad me neko prati. Kad me neko prati ide mi iza leđa bukvalno dok ja odem i gledam šta da kupim, znači to je nešto što ja najviše mrzim, gdje god odem u bilo koju radnju to najviše mrzim. I najviše mrzim neljubaznost. Ja sam došao da kupim za svoje pare, vama je u interesu da meni prodate i treba da budete ljubazni naravno za to, zato što ja vama dajem pare u džep, jel tako? Ja to nisam našao na ulici i to je prva stvar koju treba neko da se vodi takvom nekom logikom, tako sam i ja. Kada sam bilo šta prodavao nekome, vodio se tom nekom logikom, treba biti maksimalno ljubazan, korektan i kulturan prema bilo kome, sa poštovanjem prema svima, takav sam ja generalno. E sad, naravno nisu svi ljudi takvi i ne mogu zaista sve radnje da se pohvale time, zaista su me momci tu negde oduševili, velika pohvala ovom prilikom za njih. Došao sam tamo, probavao sam raznorazne kacige i došao sam na to da ću kupiti verovatno EXO-710. Naravno, naravno, došao je do toga i kupio sam EXO-710 po uslovima koji su zaista meni odlični bili, prilikom kojih opet se zahvaljujem naravno na svemu tome momcima iz Max Momenta. Uzeo sam EXO-710 kacigu koja mi savršeno odgovara, savršeno leži, pruža savršen komfort, odličnu, što bi smo rekli, bezbednost. Više ću pričati o njoj, o njenoj školici, review generalno te kacige ću odraditi u dogledno vreme. Možete vidjeti dole u slici kako izgleda ta kaciga, link za kupovinu imate dole u opisu klipa, ukoliko neko bude zainteresovan da je kupi. Naravno, u sve to sam uzeo i zatamljeni vizir, jer ja takvu kacigu ne mogu bez zatamljenog vizira, volim da jednostavno tako nešto ima. Sve što tražim da kaciga ima, ta kaciga posjeduje, tako da mi je to jedna od najbitnijih stavki bila i zaista sam prezadovoljan kacigom, od udobnosti do jednostavno komfornosti, do toga kako leži na glavi. Bukvalno sve mi je potaman što se tiče te kacige i boje, naravno dizajna koji mi je savršen. Nadam se da vam se sviđa kaciga, šta vi kažete, da li je dobra vama, da li neko ima iskustvo od vas sa EXO-710 kacigom? Da li neko od vas posjeduje, kakva su vam iskustva itd. Ja smatram da nisam pogrešio uzevši ovu kacigu, tačnije kupivši ovu kacigu. Moja preporuka ide za tu kacigu, zaista u svakom mogućem smislu. Razmišljao sam o 510-ici, dok je 510 više za neke druge tipove motora, nije toliko ZR motor. To i o tome ćemo pričati zašto to kažem i sve to u nekom od narednih klipova i kad budem radio review svoje kacige. Tako da to je bilo to za ovaj vlog, dok dođem malo Beograda ima da se sledim. To je bilo to za ovaj vlog, nadam se da vam se svidio klip. lajkujte, šerujte, subscribeujte, nadam se da vam se svidjela kaciga. Stay strong, vidimo se u sljedećem klipu.